justiça e volta para a loja da. O que vai fazer aqui? Para que lá de seu aí, Patuca. Aham. Eu posso ir na prepe. Ah, dá bro. Isso aí, mano. Marcelo, machina mora daí. Meu moroquinho, o treino com o bolinho de mim é pivo. Čekajte da pitam glavnu domaćicu. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste majka Nebojšina? Da, da. Ja sam Paunović, drago mi je. U kojoj meri je teško biti majka mladih ljudi koji su ušli u jedan ozbiljan biznis? Pa, vrlo teško, obaveze su velike. Majstori su manje. Jel ih razumete, spremiti im ručak, sve? Normalno, ovo to da, doručak. Da ne budu gladni, molim vas. Ne, pa kad dolaze i sa strane, iz Pančevo, iz... On je onda spava taj majstor tu, tako da i večera ide. Znači, od jutra do mraka. Od jutra do mraka, evo i sad pečemo rakiju. Još ste stigli i rakiju da pečete? Pa moram, oni imaju posao, obaveze. Ja se trudim koliko mogu da... Evo, prava srpska rakija. Zamenim. Sa hajduškom travom. Može, ajde. Sad ćemo kažemo snajku, snajka vredna. Jeste, hvala. Neki su živi i zdravi. Svima pa i meni. Ovo je sve krvak. Jedna od retke koja je dobro pričao... Ovo, pred kamerom. Pozbog kamere. Pa naravno. Ajde da mi kažeš i ono što si malo prerekla kad sam isključio kamer. To je da si članica... Predsednica udruženja KLOK. Udruženje žene. I čujem, Neša mi kaže da si već gostovala na čuvenoj televiziji. Pa... Kad ćemo te gledamo? Pa trebalo je sad u septembru da bude, ali čekam da jave. Da. I šta radi udruženje? Pa udruženje radi... Bavimo se tom pripremom tradicionalne kuhinje. Trudimo se da na neki način održimo tu neku tradiciju. Hoće li žene da budu aktivne ovde ili ih muči? To je mlađe, a? Teško. Teško. Jer misle... Zauzete mnogo. Pa zauzete, uglavnom misle da tu može nešto da se zaradi, suština u stvari celog problema, međutim tu nema, to je više dobrovoljno udruživanje. Čim je dobrovoljno, naš narod neće mnogo. Neće ništa da rade. Samo vi budete uporni i nastavite. Učestvujemo tako po sajmovima, po festivalima, malo da nam prođe vreme, malo da upoznamo... Drugi ljudi, da upoznamo neke nove običaje, nešto novo. Savremeni tokovi, toga nikada nije dosta. Samo napred. Gospođa, šta da kažemo za kraj? Ništa, nadamo se da se završi posao i da se krene da radi, da se malo. Investicija nije mala. Velika. Znate kako, kad se nešto zida i kad čovjek pomisli da je toliko, onda je uvek duplo. Znam ja, pravili smo, mi imamo stan u Pirotu, tako da stan... Kad se ozida, to je tek možda pola. Ajde vas pitam, neće vas pitam za godine, vidim da ste vredni i tako dalje. Ne, pa ja ne krijem 61, 62. To su najbolje godine. Hvala. Da znate. Recite mi ovi mladi, hoće li kao oni ili neće? Gde je Krupac u ovom trenutku kad su u pitanju mladi? Moja tema je u stvari gde su mladi. Ne znam šta da vam kažem po tome. Hoće li da rade? Pa... Ima dosta u Krupac koji rade više stočarstvo, čuvaju krave i tako, ali to već ide na veliko. Inače, za manje tu u Krupac ne možete da nađete, to je mleko da uzmete. Da, ja sam u izvoru u prodavnici gledao kako se prodaje mleko. U Visočkoj Ržani prodaju mleko u prodavnici. Da, ovde... Vi znate i neka druga vremena, da ne kažem bolja vremena. Kad je zadruga radila i sve... Pa kako da ne, i sve krije, on je bio baš čist poljoprivrednik. Da. Čuvali su ovce, krave. Deda je bio pravi preduzetnik u poljoprivredi, u stočarstvu. Bravo. On je uživao u tome. Vi ste dedini naslednici pravi. Pa da, samo što mi nismo krenuli taj pravac stočarstvo. Znaš, dobro, ali ovaj biznis je pravi primer da se tu na selu i da radite. Recite mi, ono što je jako bitno, to je ti mladi, oni pokažu neku želju ili ih put vodi Krupac, Izvor, Berilovac, Pirot? Uglavnom idu prema Pirotu, ali ima i dosta i tu, ali nešto može da vam kaže više ja. Zadržavaju se, zadržavaju se dok se ne ožene. I ko uspe da su ženi... Ko se dobro ženi, on ode u Pirot. Ne, ko uspe da su ženi, to je sad glavni problem. A ko da uspe? Pa da, pa mi imamo vamo momci baš podosta. Znaš, što ja u mene volim da kajem, imamo izvoz momci. Sad ću ti kažem reklama. Bio sam u Izvoru.
i sreo sam predivnog dečka Vladicu, koji je stočar, vredan, ima krave, ima sve, 30 i nešto godina. Ne može da se oženi. Pa, to je problem. Ali žene traže gospođe. Pa traže da ne rade. Da, traže da ne rade, vaša supruga je drugačije prije. Pa zato što sam ja odrasla u takvoj porodici gde se... Ne, ali ovaj dečko, to je u izvoru... Da, familija. Da, koja... je to totalno poznato, tako da... Da. Znamo mi Vladicu, znaš Vladicu. Znamo se mi, sve se znamo, ja znam ceo Pirotski okrug. Kaka... Ne, ali divan dečko, stvarno. Jeste, i vredni ljudi. Žena da dođe tamo i da... I lepo domaćinstvo, uredno, u zaslopu. Jeste, jeste. I evo, to mi je bilo krivo. I ja sam rekao, Vladice, napravit ćemo reklamu da nađemo supruga. Nije, pazite, vi kažete krivo, ali to je problem sva sela. Pa cela Srbija. I to je cela Srbija. Znači, Krupčanci nemaju... Pa nemaju, imamo 100 momaka. Pa dovode Ukrajinke, Belorusije. To smo probali da odradimo, iđem projev kad nam pao u vodu, pa... Ništa. A rat tamo i ne možda odemo. Ajde da probamo ovu domaću, pa da idemo dalje. Deda nas čeka. Evo, tu je deda. Vodite me kod deda. Ok, dedino vreme je dostupno uvijek. Ne mogu kažem baka, jer ste mlađi od mene. Baka, četvoro struka na putu i peti. Ne, nikad ne mogu kažete baka. Mene unuci zovu Neško. Baš mi je danas na najstarijeg unuka 14. godina Mihajlo. Ja imam jednog unuka i nikad ne dajem da mi kaže deka. Ja sam. Vi ste dama u najboljim godinama.